Jao, sada ću vam pročitati još jednu moju omiljenu bajku. Zove se Uspavana lepotica. A ide ovako. Nekada davno, u dalekom kraljevstvu, živeli su kralj i kraljica koji dugo nisu mogli da dobiju dete. Bili su veoma tužni zbog toga. Jednoga dana njihova želja se ostvarila i kraljica je rodila divnu devojčicu. Presrećni priredili su veliko slavlje. Na dvor su došle i 3 dobre vile, princezine kume. Poželele su maloj princezi najlepše želje. Prva joj je poželela da postane lepotica sa usnama crvenim kao ruža, a druga da ima glas lepši od slavuja. U trenutku kad je 3. vila htela da izgovori svoju želju, vrata zamka su se uz tresak otvorila. U dvoranu je ušla zla vila, koju su kralj i kraljica zaboravili da pozovu. Veoma ljuta zbog toga, bacila je kletvu na devojčicu. Rekla je da će se princeza kada odraste ubosti na vrh vretena i zaspati večnim snom. Kako je to izgovorila, tako je u vihoru nestala. Drugari, a šta je bilo dalje? Pa ne mogu ja baš sve da vam otkrijem. Morate sami nešto da pročitate, sami nešto da izmaštate. Ako ne znate da čitate, pa možete zamoliti mame, tate, tetke, strine, bake, deke. Sigurna sam da će želeti to da pročitaju za vas. Evo možete, na primjer, iz ove knjige. Znate zašto? Zato što u ovoj knjizi, dok oni čitaju, vi možete da gledate slike. Joj, pogledajte moju omiljenu malu sirenu, kako lebdi, kako plovi. Baš je lepo. Čekajte da vidimo šta još ima. Pogledajte ovog vuka kako je smešan, a crvenka pa je baš slatka. Jo, koliko ovde lepi slika. Evo je Zlatokosa. Pogledajte kako Zlatokosa pustila svoju kiku, da. Ima mnogo lepih slika. Vidjet ćete kad budete čitali. Ili kada vam budu čitali. A ovu sliku iz pepeljuge najviše volim. Pogledajte koliko je divna ova kočija. Ja čim je vidim, ja odmah počnem da maštam. Drugari, maštajte i vi.